dobro, drago mi je da ste to tako malo vi ublažili taj utisak. Ja, evo, posle što se kaže prespavane noći, nemam utisak da je to bilo ni blizu, da kažem, niste vi rekli dobro, ali da to, da se ne nazove lošom igrom, ja ne bi mogao to da ublažim, barem sam ja takav utisak stekao, ali vratit ću se na Lo. Evo, ti kažeš, Ile, strašan igrač, strašno odigrao ovo. Imam utisak da se Zvezdina odbrana u mnogo navrata oslanja na preuzimanje. Ti si pominjao igru Lesora i pominjao si sad igru Kaminskog. Da li ona ima igrače na visokoj poziciji da mogu tako sa samopouzdanjem da preuzimaju jednog Loja? Ja ću ti reći, bio sam u hali, on ih toliko izbaci iz ravnoteže da je to čist otvoren šut. To se vidi iz aviona da ulazi. Tako da ja ne pričam o Šilcovom šutu ono pored klupe. Ti si selektivno izvukao jedan i rekao čuda su pogađali. Ovo nisu bili šutevi uopšte zatvoreni. Ovo su šutevi gde ti ako prepoznaješ da ta igrač ima neki kvalitet, a nije on otkrovenje ove sezone. Znamo ga iz Bajerna, znamo ga iz Albeloa. Jednostavno kad vidiš da nemaš kapacitet, onda ne preuzimaš. Ja o tom delu, u tom momentu pričam. I ti sad kažeš kao, ok, opravdavam, ipak ono treba braniti. Mislim da je košarka situacija na stvar. I vratit ću se na Lo. Da li ti smatraš da je on imao preko ruka teške šutove pogođene ili je pravio kreaciju da bude otvoren šut?